tiče stanovišta i gledanja sa strane ekologije, to je svakako prihvatljiviji izvor energije nego proizvodnja energije od fosilnih goriva i tih raznih toplana i koje koriste. Međutim, uvek ima ali. Znači, kao prvo moramo da sagledamo što se tiče životinjskog sveta, kakva će biti situacija i kakva je situacija gde tamo već postoje ti vetrogeneratori. Mi imamo raznih migracija ptica, selica, koji su ti vetrogeneratori na njihovom putu selidbe. Što se tiče životinja, srna, divljači koje imamo u lovištu, će biti isto tako problemi, ali tu je veliko zujanje i vibracije i one će se smaći. Oni vrte topao vazduh koji nam u letnjem periodu nije uopšte nužan da se vrti. Na 40 stepeni oni vrte i šire po polju i imate ovde da vam pokažem polje kukuruza koje izgleda u blizini vetrogeneratora, koje je bukvalno suvo. Mi imamo kontakte u Kovačici, ljudi se jako žale na te vetrenjače, imaju problema. Šta vam kažu tamo? Pa isto problema imaju, isto i sa zemljištem, sa poljoprivrednim usevima. I ono što meni je najveće pitanje, da li je neko proračunao koliko se utroši prljave energije za izgradnju jednog vetrogeneratora. Znači, ajde da vidimo koliko je tu utrošeno pod navodnicima megavata, kilovata, kako god hoće, da bi taj dok ne krene da radi i da vidimo koliko će on stvarno za 30 godina da vrati čisto.